Bože, ja samo mogu da kažem lepo, prelepo. Evo sad razgovaram sa delegatom. Kaže, ovo što igra Radnički, niko ne igra. Svaka čast, uživali smo i danas. Pa jedna jako lepa utakmica. Baš lepa. Baš lepa, ovde ima mesta za svih i za mlade igrače i stvarno kao ekipa smo jako dobro i treniramo naporno i sve se isplati. Znaš što osjećam? Osjećam da uživate. Sekula, ajde ti. Jeste, stvarno. Je li tako? Tako, da. Ja sam ovde od leto, sada je nešto posebno, znači od zimu. Uživamo stvarno svakom danu, ne samo na terenu, nego i u gradu. Vidi se po ljudima u Pirotu da su stvarno zadovoljni kako igramo. I mi smo zadovoljni i znali smo da će da nam se vrati rad. Radili smo pošteno i evo, to se sad vidi, znači stvarno ekstra igramo. Super. Oni malo golova primaju. Oni su malo golova primili. To mi je šef i rekao. Znate kako dobra atmosfera u slačionici, onda sve ostalo, treninzi i sve to. I onda dođe, zasluži se. Ali imate pored vas nekoliko majstora. A imamo od koga da učimo. Da, Boža se smeje, što je jako bitno. On da zažmuri može da igra gde hoće po Superligi. Međutim, što on neće, da li se zaljubio, da li voli previše Pirot. Ali stvarno imate Ristova, njega, Dojkića, sve koga se uklopio. Ima sve mlade igrače, ima da se uči, ima da se napreduje. Ja sam danas razgovarao s Markom i napisao, ovo šta što radite, sejete za narednu sezonu, prema tome mora da se shvati ozbiljno, jer tako kapitan? Ova ekipa da ostane na okupu. Ovi momci sve. Imamo kapitena, ima ko. A kameni već. Bože, čekaj za Kamenok mi kaže nešto. Kameni je vrhunski štoper. Od lošeg beka. Pa Kameni. Jedan od boljih u... Momci, bravo. Hvala. Lepo, zaista lepo. Pa jeste. Od prvog do poslednjeg minuta smo uživali na terenu i samo tako da nastavimo. Ne, malo ko da je po 5, 6, 7. Sad ajde kao zvezda, što da kažem, možda zvezda. Ali sad ovog proleća nikomu ne može ništa. Pa jeste, tako je. Dobre pripreme. Kroz te utakmice na pripremama smo pokazali da možemo i sa ekipama iz višeg ranga. Sad samo to pokazujemo i to je ta. Neko je malo pre rekao nešto što je bilo interesantno. Dajte trial da se igramo. Pa biće. Bravo Kameni.